Zakupci parcela na Pirotskom vašaru i ove godine u velikom broju stigli su sa svih strana. Kažu, Pirotski vašar jedan je od najboljih u Srbiji. Nemaju ni neku veću zamerku na cenu zakupa, jer se ona nije menjala. Godinama dolaze. Odakle? Iz Niša. I jeste zadovoljni cenom zakupa? Pa jas. Može i bolje. Cena se nije menjala 2-3 godine, kako kažeš? Nije. Ne bi trebalo da se promeni. Pretpostavljam da idete i ostale vašare, posećujete širom Srbije. Kako vam se čini Pirotski vašar? Dobar, jedan od boljih vašara. Koliko godina dolazi? Već zadnjih 4-5 godina. I kakav je utisak? Pa lep, vrlo lep. Nekad je bilo ono staro vašarište tamo, sad ovih zadnjih 2 godine ovde. U principu sve isto. Je li ima posla? Pa kako kad, ali pretežno ima. Što se tiče cene zakupa? Pa cene zakupa se ovde ne menjaju. Znači, solidne su i pristupačne. Kako ste zadovoljni cenom zakupa? Pa, znate šta, ajde, mogu da, bit ću ipak rezervisan po tom pitanju. Bit ću rezervisan, vidite sami da ništa nije skromno, ali bit ću rezervisan. Koliko godina dolazite na Pirotski? Pa već par godina. I kakav je opšti utisak? Pa, ajde, budimo optimisti, tu i tamo nije loša, ali ima mjesta za bolja. Interesovanje prodavaca, vlasnika kafana i zabavnog sadržaja i ove godine je zadovoljavajuće, ističu u javnom preduzeću Komunalac, čije su ekipe već danima na vašarištu kako bi sve bilo spremno za početak. Pa, interesovanje, kao što vidite, je veliko kao i prošle godine i ove godine su interesenti ovde. Trenutno se vrši podela placeva, cena zavisi od delatnosti kojom se bave, znači naplata ide po kvadratu, na primjer za prodaju robe, tekstilne proizvode, zanatstva, ide po kvadratu, ja mislim da je oko 850 dinara po kvadratu, za velike radnje je cena malo drugačija, za kafane također je cena drugačija. Za neke individualne radnje ide fiksna cena, znači interesovanje je veliko, u najavi su i ove velike radnje, znači Twister, Autodrom i tako dalje, znači bit će vašar kao što je bio i prošlih godina. Već od sutra očekuje se i postavljanje prvih tezgi, a Pirotski vašar zvanično počinje tradicionalno 28. avgusta na Veliku Gospojinu.